dragi naši, evo šta bi rekao. Pitate se što je, zašto po mraku idemo vani? Pa nije baš mrak. A to sad je prošlo? Da, evo mi idemo prema... Goljaku? Prema gora, Goljaku na fizioterapiju. Da. A ko ide na fizioterapiju? Naš mali šef kanala. Eto, danas je prvo upoznavanje sa našom fizioterapeuticom. Sad ćemo probati dogovoriti idući put. On je termin koji mi je prvi put bio ponuđen. 15 do 10. Pa ćemo vidjeti s njom da li možemo taj termin dobiti. I što imamo sad malo dana da mi to, da se mi probamo uhodati. Tako da je to to, možda ćemo mrvicu kasni, a Bože moj, morat ću znaći da idemo iz drugog dijela grada na idući. Mi smo na vrijeme krenuli od kuće da se razumijemo, ali... Dajemo sve od sebi da ste... Zapravo mogli smo busom, jer nas je bus sreo, mogli smo busom... Ali dobro, jer opet prije bi stigli. Pa dobro, ali dobro, eto, tu ćemo sad dati malo gasa. Tamo nemamo baš puno, imamo nekih 10 minuta hoda mi se čini. Ako nam je trebalo pola sata do zelene, onda nam i treba duplo, duplo manje. Jer mi idemo na gore. Znam. Idem da gore. Duplo manje. Jedino bi počeli kako da se održava tu na zelene. Ne. Ja sam malo na brzinu izdala kavu u sebe, pa ne pravno zelo. A da se bude moj isto, ja ne znam jesu na svoju kavu. Kad sam krenuo sa hranom... Dobro, malac je bio danas dobar. Nije se puno... Nije puno plakao, jako puno. Miren je bio cijelo vrijeme. Uspjeli smo ga se nahraniti i obući sve. Ne se puno otimo. Znači je bio dobar. Nije. Dobit ćemo ga se da se rano probudio. U stvari mislim da mi budemo, tek se on sam probudio. On se sam probudio, tako da, eto, šta ću mi drugo reći. Danas ćemo probati, idemo kod jedne žene, pustimo pregati hranu, pa nešto, pa već mama i robice neke davala i neke kvarčice, a onda popodne bi trebalo iskoristiti, napisati par riječi kao čestitku, kompjuterski i poslat poklone i predat to u Hrvatsku poštu, tako da jedan dio barem da krene i to je to. Da, eto, to nam je danas plan. Da. Ja za pakete već sve ono šalice što ste vidjeli već. Da, to će biti. Za pakete već sve nije vrijeme, jel Božić, samo što nije kupio cijela lata. Tako je. Pa dobro, doći će tamo negdje. Pa doći. Kaj vidjet ću tjedno. Pa Bože. Tako da ćete danas imat ćemo malo duži vlog. I vidjet ćete sve što put putujemo, što radimo. I to je to. Da. A danas je 22. da znate. Da. Kad snimanju video. I kad su prve terapije krenule. Da. Znači 22.12.2023. godine, prva terapija je prvo upoznavanje sa ženskicom u 07.30, ili u 7:30, a mi se trudimo da stižemo vrijeme. Tako da, eto. Danas ćete vidjeti puno toga, bitno što radimo,
kako provodimo svoje slobodno vrijeme. Naravno, prva čistitka i kuglica u našem videu su krenule. Nije kuglovo, tako bi rekli na nove TV, ali bože. A možda i za koju godinu tako nešto i osjećamo. Eto. Tako da, šta drugo reći. Jučer smo dobili tople pozdrave. Iz Francuske. Na jednom komentaru, znači, svijetne strateški prati. Tako je. Sad smo postali malo jači. Evo, zbricali mi trambol. A baš ne. Njemačka, Francuska. Da. Ali ne. I krećemo prema Britanicu. Kako bi mogao nakon da primi ovaj telefon? Na kore da bi mogao biti ovaj vrijeme snima da niko ništa ne primi. Gdje je to što? Na tramvaj dobro. Dobro, misliš smita to, ali kad tramvaj stoji onda te snimaš što džemo. Mogu krenuti ovaj. Ja tebe ritam da se u kameru... A, pardon. Pa onda tak reci. A, pa. Nemam ja kaj reći. Sveća sam što je kako se prijaš. Da, da. Šta radite tu? Ako ste na Bukovcu, zašto ste, pa šta radite, pa kako ste dvaoli, pa kako ste digli, pa... Znači, lijepo. Vezme, to ste djeta milijeva mnogo. Djeta milijeva mnogo. Ja to jako dobro razumijem, da bi uopće neće to... No i konače malo bude, to... I jako kratko će se to odraditi, pokušno. Znam ja da kad sam... Vjerujem da će se neko dati truda, rijetko koji se čovjek da truda i to napravi kao da radi. Takvih ljudi ti je jako malo pogodno. Jako. Oni ti naprave ono samo da ti upišu satnicu i... Ja sam, dok sam bio malac, meni mama fizioterapeuta privatno plaćala i to je bila veza. Veza. I onda sam nekako normalno hodao i bolje izgledao. A bez plaćanja ništa. Znaš, ja sam išao dva puta tjedno kod nje i ja mislim da je bio sad 60 kuna. Mislim da je bio. I to sam ti išao gore u Očarsku.
Znači, ja ne mogu reći da žena je sebe založila u to. Prvo ti je izmasirala mišiće sa ribljem uljem, ono, i to da ti se opusti da možeš vidjeti, tako da je... Šta god da napraviš, eto. Eto, truba. A to su tad, tako tad bili, prije 30 godina. A sad možda bolje. S obzirom da je Europska unija u pitanju, možda sad su i... Možda stisni iz Europe i sad moraju. Ne, ne. Neko poštuje pravila, neko ne poštuje pravila i... Neko ti se može inatit, neko ti se ne mora inatit. Znaš, negdje ti ono i ovaj dođi da vam pomogam, pa ratu, ratu, to. A nekome... Aha. Da, ali to ti je bilo i ratno i predratno vrijeme tad. Pa kad je. Kad si ti išao na terapije i to ti je tako ma, bilo. Ma znam, ali... Onda. A sad je druga moram priča. Ti, moram ti odmah reći da su se ljudi nekad i prije ponašali i sa razumijevanjem neke stvari radili. Evo, vidiš, moje doktorice Poljaković na redu. Ja s njom nikakve probleme. Žena je normalna, mislim normalna, normalna je. Ovo, tu, ovo, to. Ona bi ti pomogla da oko djece zna. Evo ide jedna istica. Za 2 minute. Kužiš? Pardon, to, ovako, onako. A pomogu da bi meni i moj neurolog da zna. Ne, ja ti samo kažem. Što? Samo kažem kad stvari stoje. Eto, gledajte, mi čekamo tramvaj, mi ćemo se javiti s tramvaja sumno, mi ćemo jutro snimati. A možda i budemo, vidjet ćemo. Sad bude stanje kava, a ako ne vidjet ću to što ću do doljaka. I tamo ću, a tu ću se čuvešiti malo pofotkat, ali ne znam baš. Ali eto, svakako se javljamo i dalje po putu, to je sigurno i... A ne vidite torbicu, ovu torbicu što sad vidite što sam vam pokazala. To sam dobila od crkve. Jeste, da. I ovak izgleda malo, ali je jako, zapravo dosta velika. Moraš paziti. Jer štete kako torbica mišliti, jer je lijepa i mala, ja ne vidim se da je torbica. Neki drugi rekao da ti to ono kako to onda kaže, toalet. Do toaleta i tako mišliti. Dobro, ljudi, mi se vidimo u nas. Tako je. Dragi naši, mi smo na Ilici. Dosta je još mrak. Na Britanskom. Na Britanskom, da. Na Britanskom dosta je još mrak, pa nećemo snimati prednji dio, ali eto, ako nam se ukaže prilika, ako nas malo šef udre potjero da mi moramo juriti, jer zaboravili smo glavni dio hrane, a sve imamo, ali imamo jer na pivu, otićemo u najbliži DM, pa ćemo kupiti još jedan tip hranu i otvoriti, napraviti ono na piva. A eto, sad idemo prema Goljaku, pa ćemo malo dodati gasa. I eto, šta drugo reći. Malo pravo. Putovanje je prešlo dobro. Da. Ali malo je davno zakočilo u jednom trenutku. Da. Valjda zato što je nešto izletilo pre tramvaj. Ne znam zašto ljudi ne paze rano jutro se dešavaju teške nesreće i svašta nešto treba paziti. U prometu jako treba biti oprezan. Kako je rekao moj pokojni deda, sve 4 otvoriti sa duplim svjetlima i to je to. Znači, i od traga i napred, i lijevo i desno, u prometu treba biti jako, jako oprezan. Jer sekunda je velika. Eto, šta drugo reći,
reći to da mi smo dionica Britanski trg Vojnak 2 i sad ćemo vidjeti kako stvari budu sveukupno stajale, pa ćemo vam iznesti pri povratu. Jednostavno je tako kako je. Mi stižemo na vrijeme. A mi dok se budemo vraćali, prvo napravimo malce, nešto za papati. Da. A onda ćemo i na sebi kupiti nešto za jedno. Da, ako niš drugo, imamo dogovor sa bakom da pri povratku ćemo vratiti. Nije nam teći nekakve plaće za sada. E, onda možemo i kod nje napraviti, jel? Da. E, onda će mala zabiti svoj doručak. Da. Zapravo već uživa. Da. Jer danas ima rani doručak, pa danas ima raniju užinu i raniji ručak. Biće bliže, tako da, eto, radimo sve za dobrobit malca. Naravno, ja zato što malo sam jači na jeziku, to moram priznat. Znači, kod mene je samo ono, ja sam realan i ukazujem na one stvari koje moraju biti realnost. Tako da, a opet da ne štetim nekom drugome, niti to ne želim, nego ja sam ipak pozitivan. Tako da, Gordana je tu koliko može, zapravo moja supruga, ona je tu koliko može biti, da se malo neke stvari nauči, jer je tako kako je, a Bože moj. Eto ka sad. I tako, eto, mi idemo punom snagom. Pa ćemo vam reći sve kako je bilo sve. Tako da, eto. Da. Snimamo i dalje, ima puno videa koje ćemo montirati da vi vidite. I tako. Eto, da ponovimo glavne dijelove. Supruga je ostala bez glavnog osiguranja zdravstvenog, pa je to išlo preko mene. Mislim, ide i dalje. Tako da to više dirat nećemo, a Bože, to je ono. A znao sam da će se to kad tad desiti, jer eto. Nisam trebala svaka 3 mjeseca se redovito prvog. Pa gledaj, tebi bi to isto kao i ovako i onako. Znači, tebi to ne znači. Da si ti javila, onda bi već tad saznala. Da ti ovako si barem. A nije, onda bi se produžila i onda bi imala ne, i dalje. Ne, ne bi ti produžila. Pa ne znam, onda zašto ja sam ja bio potrebio. Zato što nisam na vrijeme. Trebala sam se 1.12. javiti. Do petog, ne, tebi ja mislim. Je istekla isto koji meni kad je meni istekla. Ja sam morao cijelo sve mijenjati. To je ono koji me je kad se će. Znaš. Evo malo ljudi bezobrazno to što nisu poslali obavijest da vidimo što se može dalje. Da sam se na vrijeme javila, imala bi ovoga. Ajde, šta je tu? Bože moj, nećemo sad voditi polemiku oko toga. Ne da mi se riješeno je, dok sam ja živi, dok smo mi nas dvoje živi plus malac, to će mi sad ne bude, ne mora se to više dirati. I gotovo. To se više ne mora dirati, ne to tak bude. Biće jednog dana ćeš imati moje prezime i gotovo. Da. I tako, eto. Eto, mi smo već više od pola puta prešli. Tako da, eto. To je taj dio. A drugi dio ćete vidjeti popodne. Snimamo i dalje. I sve ostalo što treba. Tako da ćete vidjeti cijelostupno snimanje i sve to.
Ne, znači sad bi čovjek više rekao. Da, svijet je bio u tramvaju. Probudio se malo, gledaj, vidiš šta je, kakva je to buka. Nije. I spavamo muda. Ovo će sad biti prvi da smo se. Da ga probudimo. Biće traktor. Biće traktor. Možda i nebo. A, da, Boga, nebo. Možda oni budu, možda oni znaju. A, ne. Kako se treba ispravno budi da se, da ga se naglav ne probudi, a opet da, da dobiju na vremenu. Evo polako sviće. Da, eto kao što ste vidjeli, dok smo bili na Britanci, bio je mrkli dan, mrkli mrak, a evo sad vidite za mene i moje supruge, da je skoro dan. Tako da je. Šta je drugo reći? Kup sati. Čekamo da mogu tu polazati da ne zaustavim video. 7:12. Stižemo na vrijeme. Oho. Oho. Čestitam. Stižemo na vrijeme. Sad je vam je točno. Pa mislim da je možda minuta sreća krenula. 07. 013 ili 7 sati i 13 minuta. Eto, sad ćete vidjeti kam se to sve ide. Sad ćemo malo da otvoriti da nemamo poslije s tim frke. Evo ga, ja sam gotov. Polako. Ide kroz to, samo mora se centrirati. Ide to, hvala. Ma znam. Okay. Dobro jutro, šefe. Jeste popili kavu, jeste pročitali novine. Jeste pogledali vijesti? Da. I šta kažem? Hoćemo voli živjeti ili nećemo? Ha? Pa čujte šefe, tak je, takav je posao kakav je. Tako da, eto. Znam da je malo, da se malo kresite, a... Tako, tako. Vidim, gdje što je. Probaj se sveći. Gdje, gdje? Da, gdje, gdje. Gdje, gdje ide auto, auto. Ide, što? I to baš skreće, skreće. Skreće, da. Auto, da, auto. Ide, da. Skreće, skreće, sad će nas valjda put vijeće. Neće. Tako nema nikim da vidim. Šta bi on nas pustio? Maš. A da, mi 5 metara od zemlje prolazimo. A gle, mogla to niči gore. Eto, čepno vam se. Dobro, da. Čekaj da ovo pustimo. Evo ljudi, vidjet ćete sad i mi idemo, sekund. A juto, mali dečko. Eto, ljudeki. A juto. A da. Pa da. Mi smo se probudili. A ćeš ići malo teretano s njim. Da, sad. Jutro rano. Rano jutro, bit ćeš ti. Very, very good. Very, very good. Ja sam iskrpao lođu gdje, gdje bude se na zime i sam iskrpao lođu. Da. Da, neće biti. Da. Da. A Bože. Tako je, kako je. Eto, nisti ga smo. Jeste. Čekaj. Da malo za publiku snimimo. Gdje se nalazimo? Mislim da se bi ravno
Ja ne pogodim, neke. Mi smo se naručivali. Misliš da je tamo? Da. Eto, ljudeki, mi se vidimo. Da. Pozdrav. Evo Ivane, idemo baki. Ti baki išao. A, evo, krećemo. Krećemo. Krećemo, krećemo, krećemo. Evo ga, ljudeki. Evo nas. I zašto smo dobili smo vježbe, dobili smo termine i za nove godine kad idemo. 5.9. je ovih ofensijatrih, znači se sad. Da. 4.9. da. Uglavnom. 4.9. i 5.9. i 9.1. smo dobili, dobro, dobili smo. 5.1. i 9.1. 5.1. i 9.1. Ok, super. Pardon, 4.1. Na 4. Dobro, sad zadnji dan prije, dan prasnije. Da, dobro. Mi kažemo dato kad idemo, pa onda ćemo... Da. Šta bi, a i vidjet ćete kad se popuni knjižica, budemo skanirali ili nešto, pa ćete vidjeti. Da, dobili smo te vježbice. Šta bi čovjek više rekao? I to sve stvarno, nemam šta drugo za reći, sve u svemu ok, morat ćemo nekakve podnice početi nabavljati za njega da on valjda puzi, štali. Sad puzi kao da gniže, jer tek se sad sprema, između 6. i 7. mjeseca on tako puže, a između 8. ja mislim, koliko sam, između 8. i 9. on mora prepuzati na 4. Da, to ćete vidjeti sve u videu kako se to radi. A budemo nešto nabavili. A gdje ćemo to sad naći, ja mi je znat. Oho. Da. Čekaj. Ne znam gdje ćete to sad naći, uopće. I to je to, to će biti navodno u sobi, probat ćemo nekako instalirati, staviti na pozor, makar ja znam odseliti šta te... Znači ravno i pivot, znači na stranu da se okreće poput kazirke na satu se mora, isto vježba s njim, znači nekakvu, uzmeš nekakav dio špage, nešto, i onda mu ovak vrtiš da sa lijevom i desnom rukom to ide tražiti, dok je naprijed da naprijed sa rukicama bira stvari. Dobro, na kojem to položaju mora biti? Pa na trbuku, da. Da. Eto, vidjeti, čujem. I treba mu jačati rukice da točno na dlanove bude otvoreno i držati ga, da ovoga... Da. Eto. Da, i moja objašnjavanja, to ti je... A čuj, gledaj, ne znam. Ja sve u svemu mislim da je on okej, da je to, kaj on nama pokazuje samo tapkanje u usi. Ok, on živo moja pređenja. Eto, sad ćemo ići. Pokazao se oni i fizioterapeut i malo je dok mu je do sadova počeo. Ja kažem dosadno, on je već umoran. Daj ovaj tamo do kvori, da. I onda kaj onda ga je pustila? Pa, da. Malo, mislim, nije jako plako, ono kako zna. Ali dao je do znanja da ubacuje dudu, naravno, pred njom. Aha, ono. Ne. Mislim da nije izbacio, nek je strukom izvadio i pustio na pod. Oj, oj, ali ćeš ti mala zabiti izgon odmah. Ja ti kažem. A, čini mi se da je odmah zavoljala. Da je se odmah stridio. Da ti ne dojadi, ja moram. Eto, ljudi, imat ćete vlogova za pravo putovanje na Goljak. Znam da ćemo vam biti dosadni koji je ono kad sam ja suprugu platio redovno
preglede na trudnoće i svašta nešto, a bože moj, to moramo snimati. Rekli smo da snimamo se ako treba i one stvari, a vi jako dobro znamo. Vrijeme je biznis i novac. Da. Da, i tako. Ne znam, vidim dole, ne znam gdje bi to uopće nešto da bi možda trebalo otići deska tamo tih vraga. Ima, treba što otići žiti. Umorio sam se kvar. A da znači kaj svaki bi jeo? Ne znam, da mogu biti da... Da frka. Negativno vasa tako praktički. To je preporučeno s plavom ili brzom košljivkom iz rijeke, to mi je. To mi je tako nije za... A Bože! Ne, sada da... Ne znam, idemo s boljaka. Mali vam je začorio, tak da ona je omračku ga, hvala i ona vježbala. Mm. Ona je... Njena... A gledala sam šta je rađeno. Da. A Bože moj. A šta je tu je, bomo išli pa ćemo vidjeti nakon 4 mjeseca. Šta je, kako je, gdje je, pa ćemo vidjeti. Znači, no je, znači mi to stvarno i pomogu, ja kažem ne znam. Znači, podaču. To me nadam se da mi još ne bi se i logopeda trpali, jer onda stvarno se rastrojim. Znači, to je stvarno, da se prozor. Ja čekaj, još nije da, još ne progovara, ček da progovori. Onda ćeš vidjeti, nakon... Tek nakon nekog vremena da govori ispravno slova sva ili ne i onda onda se to tek u logopedu ide. Ja nisam mogla reći na... Nisam. Sad mogu, ali nisam mogla reći kad sam bila mala. To sam mi pričala. Mjesto kaj si rekla, nisam mogla reći ravno nego kaj si rekla. Mislim... Lavno, lavno, idemo lavno. Mislim da da. Da je bilo mi pa lijepo bliže lep. A nije riba ribi grize rep? Lep, lep. A on je lep. A nije rep, nego lep. A dobro, može, može. Baš je dobro. A dobro, Bože moj. Šta je tu je, da? Petro, Petro. Je. Istina, istina. Na vrh, brda, vrba, mrda. Ja. Mrda, mrda. O, znam ja. Ja bi ti mrdala. O, to me zezo. Jedan i to. Ja znam naš prijatelj, kad sam bila mala, kad sam mogla reći, onda je znao to. Znam da bi ti... Prklati. Kao R, pa onda to ide. Navrh, brda, vrba, mrda. I znam kao da... Kao moraš se klasiti R, kao da bi izgovarala točno riječ.
Znam ja da bi ti mrdala, nema tu. Krumpir. Kaj? Krumpir. Ali smo ga nazvali krumpirko zato što smo... Zato što sam ja volila kao malo nositi velike cipele bakine. I to, pa je znao reći, stavi krumpir u ti bre, da ti bude dobro. Aj, on je sad pokon njeć. Je. Je. Mislim da ne bi rekla nešto. Je. Je. Da ne znam da ne znam da je, ali... Mislim sigurno neću ne govoriti nešto da mi se uvati za riječ pa. Ali uglavnom... Je, je. Neki čak i daljni rođak. Je. Pozdrav Klepa ako nas gledate. Ko od vas? Nije. Klepo se prezivaju. Klepo. Iz Vrlike. Klepo, isto. Klepo. Da. I zasavka Klepići. Ručak pod Klep. Pa ne. Da. Nije, nije. A. Tako to ide, sve u životu. Evo se vrati na pare stigne. Pare. Eto gdje da boji šita, to reći. Ima se treba tu provuć, da se ne bi vidi tu zrondal. Pa ćemo na trgu i smjerim da idem pogledat tu da to otvim za dajk, ono ne dajk, ono. Nego dolno je to otiš malo do žitnjaka. Sad ću se to doma na kući da to će nije vidi. Onda kaže imamo previše stvari. Imamo, jer kupujemo gluposti. Pa za ovo bi trebalo, pa bi ovo trebalo da bi, pa ovo i onda što. I onda gornji kad opet ga natrpamo, teško je da smo ga gore stampali. Kratke na početku da se navikne i onda pomalo povećavati vrijeme. Dok on da zakoje da mu je dosta, onda prekinemo. I kaj sad moramo da maknu vježbu? Da. Dobro. Ok, eto. Dragi bebači, drage bebačice, dragi roditelji, imat ćete i satove na YouTube kanalu. Moja supruga će glumiti fizioterapeuta, a ja ću glumiti imatelja tonca, kamermana i... Dobar tek. Hvala. Nije mi se mogli nešto čao će rapiti. A mogu bi. Mogu bi. Mogu bi. A mogu bi. Ne znam, ali ima, ali ne ima te male dučane. To bi trebalo možda vratiti. A dobro, bit će vlog. To ćemo otići za žitnje kad se jedan dan ne vidi. Šta? Da. Pa ćemo onda to vidjeti, jel ima šta, uopće ne vidim. Ne znam, jel ima Ivica, oni imaju te neke prave, užve. Pa ti ću vidjeti kod njih. Eventualno. Hm.
je to. A kako onda ovaj naš lap je rekao da ne moramo jezdi? Onda on rekao krivu informaciju. Ne, to je rekao, ja bih rekao ko je za drugo. Ovo je drugo. Aha. Pa ne. Ovo je zbog ove poglavice što je. To je za vježbe više manje, skoro sve za učešćivanje torza i vrata. Aha. Vilnica i novica i to. Dobro. To ti tako. Da. Vidite da je nešto parking. Pao. Da. To su pao. Tu je pao. A veke ti nisi u kadru, nisi van kadra? Pa jesam, pa hoćeš da radim po tebi hodam? Pa da, da jašiš po meni. Nisi konj. Pa možeš da jašiš. Da. Je. Ja ću se Luci javi da mi ne stigne, da je to nemoguće misli. Nek se ne ljuti, ne baci stranu. Da blender stiže i da će biti. Jednostavno. Ne možete još imati na pameti. Sad idem prema pošti i jurcat po gradu cijelom. Zahvali ću i si reći, nemoj se ljutit, javit ću mi se, ali tak za ovo. I tako. Eto ljudi, mi bi zatvorili ovaj blog, nema ništa više zanimljivo što bi se valjalo snimiti, jer ako budemo gledali to, te podloge za pod. Naravno, onda ćemo se javiti kratko, ono, izravno, tako da to snimimo, ali sad nemamo ništa. To je da danas to popodne ćemo probati praviti organizaciju, pa vrijeme dopusti, ajde. Ako nam vrijeme dopusti, konačno je te, da se tih poklona riješimo i tog svega. I onda ćemo to da pošaljemo, da s tim više brige nemamo, da se skinemo sa dnevnog reda. Baloni. I to je to, eto moja draga nije u kadru opet. Da, ovaj put nisam. Da. To je sve tako kako je, Bože moj, pa ćemo vidjeti stvari kako ćemo se danas snimati. A do tada vi meni budite lijepo. Možete lajkati, dijelite. Da. A vi meni budite po... Nijako ružo vrijeme pa je... Da. Nije malo poslije. Jeste. Ali ja nisam se vidio da što. Da. Dobro, do tada. Lijep pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se znam kad je mali. Mislim da. Da je čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane.
Hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. I mene... I mene pozovi ljude da pogledaju svi naše videe. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane... ja bi tucnu prst. Ivane... Alo. Uuu, koji pobjedić.